taj vaš nadimak Firer koji su mediji, kako vi tvrdite Da, tačno su oni znali kakav efekat treba da tim izmišljenim nadimkom stvore kod građana, tako da su zato i smislili taj nadimak, a ne nadimak vojvoda ili vožd ili... Da, ali kad gledamo, evo, kroz istoriju Srbije, vi vedete tu general Nedić i Milan Stojadinović i Dimitrije Ljotić. Čini mi se da su to, dakle, istorijske ličnosti koje vi veoma cenite. Pa ne samo njih, ali kad ste ih izdvojili, da, cenim ih, zašto ne. Mislim da će oni uskoro sasvim normalno dobijaju penzije, tako da ima vremena i za rehabilitaciju tih ličnosti. Da, a šta mislite o ljudima koji su bili u otporu, dakle, onom levičarskom pokretu otpora komunista? Vi ste komunjare smrdljive, znate li da? Vi, što trujete ovo omladinu što nema pojma o životu. Vi uopšte ne razumijete o čemu ja govorim. Ivan Čukanovića tamo se na to činu stavljači patriotizam je dole. Lebac jedan! Snimaš se normalno. Čukelo jedna! Koga snimaš se normalno? Ko ti rekao snimaš?